Dobar dan. Kako ste? Bićete prebačeni bezbedno za Kladen, ništa se nemojte plašiti. Ja sam general Mladić. Želim vam srećan put i doviđenja. Dobar dan. Kako ste? Pa što su vam pričali do sada, imate mogućnost da me vidite. Ja sam general Mladić. Ićete bezbedno do Kladnja. Želim vam srećan put i doviđenja. Ne bojte se ništa. Nisam ja onakav kako su me pričali preko radija i televizije, jel tako? Ja vašu decu i vas spašavam. A naša deca su pobijena 92. godine u kanjonu Žepe. Doviđenja.